Nalazimo se ispred Job Info centra, sa nama je Mirat Zlatko. Dakle, govorimo o nastavku projekta Znanjem do posla. Reč je o projektu Zaposleni po meri vašeg biznisa, reč je o obuci na radnom mestu. Mi smo o tome, naravno, nekoliko puta izveštavali. Raspisan je novi javni poziv, pa Miru odmah pitamo do kada ovaj poziv traje. Miru, najpre dobro jutro. Dobro jutro i vama. Pa evo ovako, kao što ste rekli, ovaj poziv je u stvari treći po redu javni poziv za organizovanje obuka na radnom mestu u okviru ovog projekta Znanjem do posla. I projekat Znanjem do posla u stvari kroz ovaj poziv želi da pruži podršku svim onim kompanijama koje se suočavaju sa ovim problemom nedostatka kompetentne radne snage i zajednički organizuju ove obuke na radnom mestu za sve mlade tražioce zaposlenja. Ovo je u stvari poziv i za poslodavce i za zaposlene, za nezaposlene, tako? Tako je. Kako je ovo poziv za poslodavce, jeste i prilika za mlade ljude da stiču i razvijaju one veštine koje privatni sektor traži i tako brže dođu do posla. Na ovaj poziv mogu da se prijave, znači, svi poslodavci koji imaju potrebu za kvalifikovanom radnom snagom i koji mogu da obezbede, eto, te minimalne i dobre uslove za organizovanje obuka i za rad samih ovih mladih ljudi. Osnovni uslov za prijavu jeste da kompanije posluju duže od 2 godine i da imaju minimum 3 zaposlena sa punim radnim vremenom. Ono što poslodavci uključivanjem u ovaj program obuke dobijaju jesu pre svega besplatna i stručna podrška u odabiru i predselekciji ovih mogućih polaznika obuke. Dobijaju takođe besplatnu obuku mentora u kompanijama koje će sa ovim mladim ljudima raditi. Dobijaju podršku oko organizovanja samog procesa obuke, što znači da se pokrivaju i deo tih troškova. Tu su pre svega neki materijali koji se koriste prilikom obuke, zaštitna oprema, radna uniforma, ali i naknade za polaznike koji pohađaju ovu obuku, jer i sami polaznici tokom trajanja obuke dobijaju određenu naknadu. Da kažemo da ste vi partneri na ovom projektu već, da kažemo, 4 godine, ovo je način nastavak te, da kažemo, priča, odnosno nastavak projekta, i poslodavci i mladi mogu da se jave ovde upravo u Job Info centar, tako, po sve informacije. Jeste. Sve informacije mladi mogu da dobiju ili dolaskom ovde lično u Job Info centar na adresi Bogojavljanska 3. Mogu da se jave na telefon 501 820, mogu da nas kontaktiraju putem mail adrese udruženje@gmail.com i onda ćemo sa svakim od pojedinačno razgovarati o detaljima ovog poziva i dogovarati ono što njima zaista jeste potrebno. Jedan od benefita jeste i razvijanje ovih samih programa obuka koje kompanije dobijaju. Mi smo u prethodnom periodu razvili 29 različitih programa obuka, tako da kompanije mogu da se jave za zanimanja za koje su programi već razvijeni, ali i za bilo koja druga zanimanja koja su njima potrebna, za koja ne postoje ove razvijene obuke, nego ćemo ih tokom realizacije ovog programa razvijati tačno po njihovoj meri i po njihovim zahtevima. Da kažemo da javni poziv traje do marta iduće godine, do utroška sredstava, da je ovo reč o projektu koji finansiraju vlade Švajcarske i Srbije, da je tokom protekle 4 godine bilo dosta obuka za razne zanimanja kao što su CNC operater, zavarivač, grafički radnik. Vi vratimo imate podatke o efektima tog prvog ciklusa. Tako je, pa evo prvo da kažem da je sada za ovaj krug obuka izdvojeno 50 miliona dinara za teritoriju cele Srbije, da je poziv otvoren do utroška sredstava, a najkasnije do 31. marta 2021. godine. O pojedinačnim prijavama će se odlučivati na mesečnom nivou. Novina jeste da sem Pirotskog okruga, naša brokerska organizacija u ovom drugoj fazi zadužena je i za deo Nišavskog okruga, koji podrazumeva Niš, Doljevac, Merošinu i Gadžin Han, tako da i iz ovih opština kompanije mogu da se javljaju za uključivanje u ovaj program obuke. To znači da su efekti prvog ciklusa bili dobri? Tako je, efekti su bili zaista jako dobri. Mi imamo blizu 20 kompanija koje su učestvovale u ovom programu obuka, nekih 80 mladih koji je
prošlo kroz ovaj program obuke. Razvijeno je 10 različitih programa obuka, kao što sam već rekla, i 10 obuka na radnom mestu koje su već sprovedene. Efekti koji se tiču zapošljavanja mladih ljudi su zaista dobri, jer je više od 50% mladih našlo posao na ovaj način, tako da je to sve nekako i doprinelo da se ovaj projekat u stvari i nastavi naredne 4 godine i takođe očekujemo da i ovaj poziv urodi plodom. Miro, verovatno je još rano, ali da kažemo, koje na neki način zanimanja očekujete da budu neke obuke za neka zanimanja na radnom mestu? Pa jeste rano zato što to u stvari zavisi od potreba poslodavaca. Mi u ovom trenutku ne možemo baš da kažemo šta je to što će biti. Mi smo u prethodnom onom periodu imali zaista različiti spektar nekih zanimanja koje su se javljale, tako da očekujemo i da sad to bude. Imali smo zanimanje iz mašinskog sektora, obrade metala, što očekujemo i da sad bude. Iz sektora nekih usluga. Već dobijamo neke pozive od poslodavaca, u pregovorima smo, pa ćemo videti kada budemo dogovorili konkretne i tačne obuke. Obavestit ćemo kako poslodavce, tako i mlade da se prijave za određena zanimanja. Ja opet moram da kažem kako je ovo poziv za poslodavce, jeste i poziv za sve one mlade ljudi koji žele na ovaj način da usavršavaju ili stiču neke nove veštine, da se jave ovde kod nas u Job Info Centar, jer uslov za učešće u obuku jeste upravo da se upišu u našu bazu, da prođu razgovor sa našim karijernim savjetnicima i procenu kompetencija kako bi mogli da se uključe i da i pronađemo neki model obuke koji bi njima bio odgovarao. Da kažemo da smo dugo čekali na ovaj javni poziv na nastavak ovog projekta, pošto je pandemija virusa korona učinila svoje, eto, javni poziv je raspisan. Dakle, da ponovimo, svi koji su zainteresovani i poslodavci i mladi mogu da se jave upravo u Job Info Centar. Tako je, zbog pandemije smo zaista malo odložili poziv koji je trebao da bude raspisan još početkom godine, ali eto, on je umeđu vremenu zbog cela ove situacije malo i modifikovan i napravljen tako da upravo sada bude podrška svim ovim kompanijama da prevaziđu te posledice, ekonomske posledice pre svega izazvane ovom pandemijom. Tako da, eto, još jednom poziv za sve one koji su zainteresovani da se jave kod nas u Job Info Centar i da za svakog od njih kreiramo neki model koji bi njima bio odgovarajući. Hvala lepo. Eto, Vanja, čuli smo Miru Zlatkovi iz Job Info Centra. Dakle, da ponovimo, nastavak projekta Znanjem do posla, zaposleni po meri vašeg biznisa. Novina je da se ovaj projekat, zbog toga što je postigao dobre rezultate u prvom ciklusu, širi i na Nišavski okrug. Mi ćemo naravno o tome izveštavati kad počnu prijavljivanje i kad počnu konkretne obuke za određene radna, za određene zanimanja u firmama u Pirotskom okrugu. Toliko ovog jutra ispred Job Info Centra u Pirotu.